Dobrodošli u novo izdanje Šetnje između redova. Današnja gošća je Ana Dragičević-Vukman, a pričat ćemo o njenoj knjizi Ples na svili. Dobrodošla, Ana, i možeš li nam u nekoliko reči predstaviti sebe i svoj rad? Ja sam Ana Dragičević-Vukman, autor knjige Ples na svili. Inače, ajde da kažemo nešto malo o svom obrazovanju. Kao mala započela sam od 5. godine da se bavim baletom, gimnastikom. To je za mene bilo nešto fascinantno, jednostavno to je moja prva ljubav. Nakon toga upisala sam baletsku školu u Ledoviću, završila baletsku školu i nastavila studije plesa na fakultetu Deakin u Melbourneu. Kroz fakultet počela sam više i više da tragam za nekim novim disciplinama i privukle su me discipline, cirkuske discipline. Jedna od njih je bila ples na svili. I nastavila sam da učim tu disciplinu u školi koja se zove National Institute of Circus Arts u Melbourneu i jednostavno to je išlo svojim tokom. Počela sam time da se bavim, to je postala moja, pa recimo i obsesija. Kroz tu disciplinu i kroz fakultet imala sam naravno predmete iz anatomije, predmete razne savremenog baleta, koreografije, glume i sve sam to jednog dana želela da spojim i da napravim kao mali priručnik ili knjigu o toj disciplini koja se naziva Ples na svili. Da, to nas dovodi do pitanja, jasno je već dugi niz godina po obrazovanju i praktikujete veštinu i izučavate teorijski, Naravno, ali kako je došlo do same ideje da se knjiga napiše? Da se knjiga napiše. Nažalost, 2020. je imala svoj tok i umetnici nisu mogli svi, ajde da kažemo većina, nije mogla da izvodi svoju umetnost, pogotovo kada je u pitanju cirkus, pozorište. I ja sam jednostavno shvatila da mogu to da iskoristim na drugi način i počela sam da pravim zapise, počela sam da skupljam sve što sam imala, još od srednje škole pa sve do fakulteta, sve do danas u stvari. I kada sam sve to složila, videla sam da je to jedan priručnik, da je to jedna već knjiga. Tako da mi je lako bilo da sve to spojim i da napišem verziju koju sam napisala. Dakle, neki način knjiga se sama od sebe napisala, spojili su se... Tako je, to su bile iskustva razna i eto, tako da nije bilo toliko teško, to je ipak ljubav prema tom poslu i sve je išlo kako treba. Malo pre ste pomenuli da ste se bavili naravno i mnogim drugim i gimnastičkim i akrobatskim. Šta je dovelo do toga da ste baš opredelite da se specijalizujete za ples na svili? Zato što gimnastika podrazumeva takmičenje. Balet i ples podrazumeva jednu perfekciju. Kada se ta dva spoje, postaju nešto drugo. I meni se svideo taj miks od te dve discipline. Jednostavno nije zahtevalo puno takmičenja, niti puno perfekcije, nego nekako mogla sam da pronađem sebe, svoj karakter, individualnost jednu. Pošto verujem da sad neki ljudi koji ovo gledaju ne znaju uopšte ništa o tome, na koji način biste vi uputili potpunog neznanca šta je to ples na svili? Kako bih to rekla? Pa to je, ja bih rekla da je to, morao bi svako da proba kako bi znao da li mu se pre svega to dopada. Smatram da svako telo može i mora da traži perfekciju, mora da traži nešto izvan toga što jesmo. Tako da može da počne nekim malim koracima poput možda joge na svili ili možda nekog istezanja preko svile i kasnije steći će uz muziku, uz još neke dodatne elemente, može da stekne jedno veće znanje i da se možda i bavi time, da li kao hobi ili profesiju. Ono što je meni ostavilo veliki utisak kada sam istraživao ovu temu, to je da se ove vrste akrobacije izvode bez ikakve zaštite. Da. Da li ste vi osjećali neku vrstu straha kada ste prvi put trebali javno da nastupite i da li dan danas kada nastupate osjećate možda strah? Uvek. Strah je uvek prisutan jer strah je to što nas navodi da uradimo nešto kako treba, da uradimo do kraja. Jer kad ne bi bio prisutan strah, čini mi se da ne bi mogao to ni da se izvede kako treba.
Ali strah je dobar u ovom smislu, to je neka vrsta adrenalina i to nas vodi da uradimo do perfekcije sve što treba. Inače, kad počinjemo da se bavimo tom disciplinom, počinjemo na nekoj visini od 3-4 metara, naravno sa strunjačama, pa i nije toliko strašno. Za veće nastupe, performanse, predstave, potrebno je minimum 6, 7, 10 metara, koje sam inače imala prilike da nastupam u Sava centru i jeste onako malo teško. Da, jeste zastrašujuće, ali je ipak to i ta lepota te discipline. Dakle, delom ste i odgovorili na moje naredno pitanje, to je kako izgledaju pripreme za takvo jedno veliko izvođenje. Kao što, na primjer, to je Sava centar, rekli ste tako, znači, prvo se počinje, koliko se razume, od nekih nižih, nižih visina. Priprema tela, naravno, kao što sam u knjizi navela, fizička spremnost, istezanje, kardio, sve je to jako bitno kako bi imali tu izdržljivost da radimo na takvoj visini. Da, vi u knjizi navodite mnoge figure. Koja je vama najdraža ovako i zbog čega u svom tom izvođenju? Ja najviše volim zvezde padalice. To je? Da, u disciplini, da, plesa na svijeli. To mi je nekako najdraža zato što pokaže figuru u najlepšem elementu, a onda iznenadi publiku time što napravi pad ili taj završetak figure. I tako da je meni to omiljeno. Da, to ima neku umetničku, pored same akrobatske ima neku umetničku formu. Da. Šta je ono, to je ono što vjerojatno ljudi isto žele da znaju kada razmišljaju, kada se priča o bilo kom sportu, često ljudi prvo što pitaju kao kakav benefit to nama daje za naše fizičko i mentalno zdravlje. Benefit odličan, znači za psihičko daje disciplinu. Drugo, daje taj adrenalin, hormon sreće koji bude endorfin, jer kad uradimo nešto kako treba za naše telo, mi se osjetimo naravno srećnije. Znamo da smo nešto učinili, znamo da nešto možemo da pokažemo, budi samopouzdanje. Što se tiče fizičke forme, jača celu muskulaturu, isteže mišiće, tako da sve u svemu to je jedna jako kompleksna i divna disciplina. Da li ste vi konkretno počeli da se, iz kog cilja ste vi počeli da se bavite? Da li više iz tog zdravstvenog, akrobatskog ili možda umetničkog? Umetničkog i ljubavi, ali onda sam posle shvatila kroz godine da je u stvari to jako važno i da je ogroman benefit za psihičko i fizičko zdravlje. Ali ja sam pre svega zaljubljena u tu disciplinu. Znaš što se vidi, pogotovo kad ističete umetnički aspekt, vi ste zapravo završili master studija glume na Fakultetu dramskih umetnosti. Tako je, ovde u Beogradu, da. Tako da sam želela još više da usavršim pozorišnu umetnost, da. A kome je namenjena zapravo knjiga Ples na svijeli? Kome ste se vi obratili ovom knjigom? Iskreno svima. Svako ko bi želeo da pokuša da se time bavi, da li iz hobija ili možda lagano i profesionalno. Tako da je svima namenjena. Možda više, verujem da će više da zanima i da interesuje ljude koji već vole pozorišta, koji više vole ples, muziku. Možda im je to više zanimljivo, ali svakako mislim da svako treba čisto da pročita i da pogleda knjigu, da. Kako je za sad interesovanje javnosti uopšte i za knjigu, a i za samu disciplinu Ples na svijeli? Još je to možda mlada disciplina ovde u našoj zemlji, ali sam videla da već neke plesne škole žele da započnu tu disciplinu. Takođe imamo neke škole koje se bave aerial jogom, i oni su definitivno zainteresovani i za knjigu i za dalji rad, za dalje usavršavanje, da. A kako vam se čini, imaju li ljudi u Srbiji ovako razumevanja za to? Imaju, naravno, da. Mi smo ljudi koji volimo da tragamo za nekim novim stvarima, tako da mi je to milo da vidim da ipak su ljudi radoznali, da saznaju nešto novo. Da, kada uporedite, na primjer, odnos prema disciplini ovdje u Melbourneu, gde ste veliki deo, kako izgledaju ta dva sveta kada je reč o plesu na svijetu? U Melbourneu je to postalo kao jedan sport, kao umetnost za koju svi znaju.
ovde je to još nešto fascinantno i sad nekim ljudima baš možda su čak i skeptični jer misle ovo je preteško, neću da probam, dok neki su radoznali. Ali ja bih rekla da svako treba da proba i ne treba da sebi kažemo ja to ne mogu, već naprotiv, treba biti radozno i pokušati. Da li možda mislite da je prepreka tome to što ljudi danas gledaju, pošto se naziva cirkuskom disciplinom, ja mislim da kod nas ljudi baš o cirkusu imaju neko drugačije shvatanje nego što on zapravo predstavlja. Da, zato što je cirkus jedna tradicionalna disciplina koja možda ovde u našoj zemlji nije toliko moderna. Ali zato sam i htela da predstavim ovu disciplinu kao plesnu, jer zaista ona je umetnost, ona nije klasičan cirkus. Istina je da potiče iz cirkusa, ali kada vidimo, zato sam i napisala knjigu jer sam želela da ljudima prikažem koliko je ona bliska i sportu i plesu i na kraju jednoj umetničkoj disciplini. Da, znači, otprilike javnost za sad polako stiče znanje o tome. Kakva je situacija u akademskim krugovima? U akademskim već žele da je probaju, već im je interesantno to, tako da mi se to dopada da žele. A reklo bi se da kad tu krene, verovatno će javnost krenuti sve više i više da bude informisana. Naravno, ja se nadam da će i pozorišta to polako da prihvate, možda u nekim dečijim predstavama za početak, pa onda možda kasnije u nekim savremenim, bilo bi lepo. Da. Koje je vaš najupečatljivije iskustvo kad je reč o plesu na svili? Koji nastup? Šta vam ostaje u pamćenju u dosadašnjem periodu? Sigurno ima mnogo toga. Ima ih puno. Možda u Melbourneu. Radila sam u Melbourne operi i tamo sam radila pre svega kao igrač, kao balerina i tamo sam imala jedan nastup koji je bio praćen orkestrom i to je meni bilo zaista fascinantno. Jednostavno, imala sam osjećaj kao da lebdim i kao da to nije stvarnost oko mene. Tek sam posle shvatila nakon što sam završila da je to bilo stvarno, da je to bilo java. Hvala vam puno, to je sve, ja ne bih više zadržavao. Drago mi je da sam pre svega ja isto naučio o ovome mnoge stvari, jer ja sam potpuni laik. Ja sam prelistao knjigu, ali knjiga mi je pružila taj neki aspekt tih vežbi svih i toga drago mi je što mislim da će našim čitaocima biti drago što su mogli da čuju kako jednu ličniju priču, ličniju stranu nekoga ko posjeduje veliko iskustvo u svemu. Hvala vam puno. Hvala vama.